sada, posle svega što ti se izdešavalo, publika od tebe očekuje dosta biografskih elemenata u novim pesmama? Pa, ja uvek nekad se nađem u svakoj svoj pesmi, nije sada to, neka je priča od autora, neka je možda moja priča, ali nisam, moram ti priznati, po tome birala, ali postoje naravno neke pesme koje su povezane sa mnom, imam prelepe i balade koje su... Hoćeš u novim pesmama nekako preneti sve ono što se izdešavalo? Da, da, ja imam jako čudno sada energiju, mnogo, mnogo verujem u ove pesme i... Prosto mi je bilo žao da publika to ne čuje. Nemam sada neka očekivanja da kažem, ne vezujem se preterano za te stvari, ali bilo bi mi žao da moja publika i ljudi koji me stvarno vole i prate od početka karijere ne vide neki moj maksimum i nešto što ja najviše volim da radim, na način na koji ja najviše volim da radim, tako da mislim da će ovo da bude stvarno za njih nešto sasvim novo od mene. I mislim da će da im se svidi, kao što se meni svidalo bar upola i njima. Mislim da će uspeti u stvari da prenesem tu emociju i energiju koju sam ja osjećala dok sam snimala i spot i dok sam snimala moje nove pesme. A ili ti je pomogao taj rad na albumu da prevaziđeš i da preboliš ono o čemu smo pričali pre par meseci? To je već sada, da kažem, već... Imali smo i druge probleme životne. To si umeđu vremena još nešto. To se sve izdešavalo. Definitivno rad je nešto što čoveku pomaže. Meni lično, ja sam navikla da radim i tip sam koji voli da je aktivan. I jako sam se radovala ovom danu zato što snimamo ozbiljan projekat i dva spota i već smo snimili jedan. I uzbuđena sam bila i to je nešto što mene, koliko god naporno da je cijela organizacija i dosta ljudi kao što i sam vidiš i dosta je scena i svega. Tako da jeste teško, ali kada radite, trebate taj posao da pretvorite stvarno u uživanje, što se ja trudim da danas stvarno bude i da se to samo osjeća. Ili sad u svom ovom haosu oko pripreme novih pesama nema mesta za onu drugu vrstu emocija? Ili sad blokirana za to ili... Pa ja sam se zaista fokusirala sada samo na pesme, to je nešto na čemu sam ja dugo radila i ne bih želela da vam ičem fokus od toga jer smatram da sam dužna to sebi i dužna sam svojoj publici da jednostavno dam svoj maksimum i da im... Ili pokušavaju muškarci nekako da ti oduzmu fokus od... Ne, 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 ne. Stvarno ja prosto... Za sada je muzika jedina ljubav. Sa svim tvojim kolegama pričamo o trenutno najaktuelnoj temi i moram i sa tobom, jer znam da si dobra prema svojim kolegama. Tanja Savić i čitava ova njena situacija, kako... Mogu da ti kažem da sam ja malo ispratila nešto, pošto sam stvarno bila na odmoru i uopšte ne čitam ništa, čak ja se izvinjavam tvojoj koleginici i neki intervju mi je, ja kada sam na odmoru stvarno trudim se da budem malo dalje od svega. I ispratila sam i otprilike sam upućena šta se dešava, naravno da smatram da je to tužno i ja Tanja je divna devojka, ja mnogo volim i kao osobu i kao pevačicu želim i da se izbori sa tim i da joj se vrate deca, ne ulazim ni u čije odnose, ne mogu da se mešam u tom smislu, ali ovo što sam ja čula i pročitala je stvarno potresno i volela bi da je sve što pre reši situacija i puno je pozdravljam i neka se drži. Ona je okončala nakon 10 godina, doduše ona je brak nakon 10 godina, nekako čini mi se da vašim pričama godine nemaju mnogo veze sa time da li će nešto ostati do kraja života ili ne. Znaš šta, ja nisam baš za ljubavne savete nešto trenutno podobna, tako da bolje da pričamo o stylingu. Hoćeš da pomeneš ovo i šta je bila inspiracija za ovo? Nije Britney Spears i Upside Down? Nije bila Britney Spears. Ratovi zvezda, eto to. To je najbolji odgovor od svega što su rekli.